Stigao si u zadnji čas, Grgure, hvala ti. Ma nema na čemu. Pokušat ćemo ako bombardiranje ne uspije. Ajde, dosta priče, idemo. Sretno! Za mnom! Ja znam prečac do Smradoljubova brloga! Nadam se da je Dado tamo. Idemo dalje! Idemo. Jasmina, što je to? Poruka Platonu od Smraca. Ne biste vjerovali što sve traži za Dadu. Ajmo ga izvući, ovako ću ga ja. Ne, čekaj, sigurno ga dobro čuvaju. Moramo mućnuti glavom. Imaš kakvu ideju? Pa, ništa osobito. Ali mislim da će Smradac nasjesti zbog svoje pohlepe. Šalje me Smrad jer sam brsko zmaj. Poruku tu ti sad pročitaj. Tajna to važna mora bit, kapom sam je morao dobro skrit. Rima ti je dobro, Sliniša, ali gdje ti je poruka? Majčice mi moje reze, nemam blage veze. Ne znam što ti i Smradonja mutite, ali imam i ja poruku za vas. Bude li Dadi nedostajala i jedna dlačica iz krzna, Smradoljub će mi to platiti. A ako zamke ne nestanu do jutra, čeka vas gadna nevolja. A sad kidaj! Hoćeš možda Zve ekspres? Kidaj! Baš sam slinac naivac. Kaj bo skoro suton, rikavam od gladi. Mislim da nećemo morati čekati tako dugo. Platon nema drugog izbora. Ako se tome nadaš, gluplji si nego što sam mislio. Ima jedna klopa koju sam uvijek želio okušati, znaš. Medvjedić burger. A? Slinac! Papica je tu! Ko je tamo? Jasmina i Latica. Platon je pristao. Šalje sve što tražiš. Sve je ovdje. Lješnjaci, voće, med. Idite. Pusti ih unutra. Samo ostavite sve na stolu. Mau, varate, što s vam je lož budale? Tak je, to su tebe navčili, šefe. Aha, to ćete požaliti. Ne uho! Pusti me, energičan sam na pol, predajem se! Što? Vraćaj se, Mičolo, s mene leteća nakazao jedan... Da se nisi mrdnuo? Kako ti kažeš, Jasminčice? Bojao sam se da ćete im zbiljem sve dati. Joško, Dado je ranjen. Pomozi mi. Dado, još nešto moramo obaviti prije nego što odemo. Kad sam čul da neko kuca, bil sam ziher da je Slinac. Polako, šefe! Igat, samo kad se dočepam tog slinavog vrtirepa i to mi je glasnik. Preda poruku pa zbriše, nije nas ni upozorio. Čini mi se da ovog časa ovdje vašem slincu nema spasa. Bye!
Sve se to dogodilo zbog mene. A prije ili kasnije netko od nas našao bi se u zamci. Tako, malo je ogrebano, ali za par dana opet ćeš ti letjeti. Super, hvala Platon. Kako ti je, Tina? Je li bolje? O, puno. Žalci više uopće ne pikaju. I jedva čekam da dobijem svoj koš malina. Ej, nije fair. Da nije bilo te proklete zamke, ja bih se vratio za čas. Oklada je oklada. Hoću svoje maline. Joj, kakva si. Da se ovo tebi dogodilo, ja ne bi tražio okladu. Meni se to ne bi moglo dogoditi. Ne bi bila tako glupa da uletim u zamku. Joj, ovo je da padneš u nesvijest. Vidi što su oni klipanderi napravili od mojih zamki, modernu umjetnost. A, Što im znači ona žvrljotina? gledaj ove zamke i zadršći, ti koji si u stanju nauditi živim bićima. Znaš kaj, bolje da mi zaboravimo te zamke. Užitak mi je i onako pokvaren, ja sam lasica osuđena na dosadu. Ljigat sam ja, prefrigan do dna, Sliniša zvan svima dobro znan. Ljigac! Baš mi je milo i velika je za me čast što ponovo vidim vas, prijatelji moji, mili, ljubki, dragi. Čuvaj se, ljigac, kad te ja dohvatim. Društvo. Ma htio sam se vratiti časna mi masna, ali izgubio sam pismo i... Pa mi smo najbolji prijatelji, dečki, što je vama? Nema opravdanja. Dajte da vam objasnim, dečki,